Porti forciate, ne homoglio con Kosovar. Pa znate kako, prvo treba različiti sada donošenjem rezolucije ili platforme, svi problemi na Kosovo i Metohiji nestati kao čarobnim štapićem. Jer samo učešćem za okruglim stolom možemo da nešto učestvujemo. Ovo je u stvari skup osnovnih principa za razgovore sa predstavnicima prištinskih vlasti i to je nešto ispod čega Srbija ne može da ide. Po čemu se razlikuje? Ona se razlikuje po tome što prvi put Srbija sada predlaže rešenja za paralelizam institucija na Kosovo i Metohiji. Da ne posjećam sad, evo sad smo čuli vašu izjavu, 13 godina Srbi su grešili što su slušali Beograd. Nisu Srbi grešili što su slušali samo Beograd, nego je Beograd grešio u pristupu. Grešio je tako što je govorio da uvek je bitno Kosovo je deo Srbije. To nije sporno.